država ovdje potpisuje da se vlasnici vakcine. Na ovom papiru imate informaciju o samom vakcinu. Možete da pročitate, da se izmišete. Izmerit ćemo temperaturu pred samo davanje vakcine. Da. Danas je svakako dan za osmehe. Konačno, od 6. marta ove godine, čini mi se, možda prvi dan, imamo zaista razlog za osmeh. Jer je danas dan koji obeležava početak kraja pandemije koronavirusa. Svakako u Republici Srbiji, ali takođe i u čitavoj Evropi i u celom svetu. Ja sam kao predsednica vlade, ali takođe kao neko ko vodi krizni štab, osjećala obavezu da budem prva koja će primiti vakcinu, kako bi pokazala da mi u ovu vakcinu verujemo, da verujemo u naše institucije. Pre svega ovde mislim na Agenciju za lekove i medicinska sredstva i sva stručna lica koja su radila danonoćno na ovome, na tome da obezbede, odnosno da provere vakcinu i da daju nama svu potrebnu sigurnost da je ona bezbedna za naše građane. Ovo je bila moja obaveza, takođe moja čast da uradim ovo za svoju zemlju i da budem prva koja će otvoriti onda taj put za sve građane Republike Srbije. Izuzetno sam ponosna na činjenicu da smo jedna od zemalja koja je među prvima nabavila ovu vakcinu, što smo vam obećali od samog početka trajanja ove pandemije. Takođe, znate da danas počinje vakcinacija u grupi najugroženijih, najstarijih naših sugrađana koji su u staračkim domovima. Takođe sam ponosna na sve njih, jer znate da ova vakcina jeste besplatna, ali ona je dobrovoljna. Imamo veliku zainteresovanost, što pokazuje da nam ponovo svojim postupcima pokazuju kako treba da se ponašamo. Da bi se stvorio imunitet, potrebna su dve doze i 7 dana nakon druge doze se može smatrati da je imunitet stečen. Znači, 28 dana nakon primanja prve doze ćemo organizovati i posete za sve sugrađane koje se nalaze u gerontološkim centrima, a znamo da već 10 meseci nisu videli svoje najmilije. Do sada smo u borbi protiv koronavirusa kao čitav svet imali jednu pasivnu borbu gde smo se sklanjali ispred ovoga virusa. Od danas krećemo u aktivnu borbu, u borbu gde aktivnim imunitetom, znači aktivnom imunizacijom stvaramo i jačamo našu populaciju. Još jednom, izuzetno sam ponosna na našu zemlju, na naš narod. Živela Srbija! Veliki dan za Srbiju, pa i za čitav region, a koliko čujem i za Evropu, jer počinjemo sa kontraofanzivom, da tako kažem, da počinjamo borbu sa oružjem u ruci, a to je u ovom slučaju vakcina. Ja to volim tako da prikažem, jer zaista
U ovom trenutku još uvijek je vanredna situacija u našim bolnicama. Ogroman je napor zdravstvenih radnika da se sačuvaju životi. Činimo sve što je u našoj moći da prenesemo ljudima pravu poruku, pa mislim da to i danas činimo.